Dobar dan, dragi moji, i dobro mi došli. Kao što znate, ja se zovem Oliver, a ovo je moj kanal Domaće i ukusno. Evo, danas je jedna divna subota, a sutra je veliki dan. Naša braća katolici slave Uskrs. Evo, za danas sam pripremio jedan postan recept i ja vas ovim današnjim receptom vodim u Italiju, tačnije u Kalabriju. Kalabrija je onaj sami dole jug Italije, takozvana ona štikla gde je špic dole u Sredozemnom moru. I kod njih se ovo zove kućina povera, to jest siromašna kuhinja ili sirotinska kuhinja. Po svemu sudeći i po svem ovim sastojcima i ukusu ovog jela je sve samo ne siromašna kuhinja. Sad, o čemu se radi? To su punjeni patliđani. Ovako, za početak prvo moramo da prepolovimo ove patliđane. Tačno na pola. Evo ovako. I da onda ovu unutrašnjost patliđana i da ostavimo ovde otprilike oko centimetar mesa, a da ovu unutrašnjost lepo izvadimo i nju ćemo zajedno sa lukom i paradajzom i začinima da malo propržimo. Polovine ćemo staviti u pleh i njih malo posoliti, pobiberiti, pouljiti i peći nekih 15 minuta u rerni na 200 stepeni. Tako. Onda ćemo evo ovako da prvo pripremimo ove patliđane. Malo samo soli preko njih. I malo maslinovog ulja. Stavljam i da punim ovim sadržajem. Znači ovo ide u rernu 15 minuta 200 stepeni. Sad, za to vreme ovako, prvo ćemo da, naravno, luk, crni luk i beli luk, da stavimo da se dista u tiganji. Tako, crni luk sam naseckao, sada ću ovu unutrašnjost ovako na pola da isečem po nosu i da nasečem na otprilike kockice. Beli luk, 2 čena, ovako ću samo da ih pritisnem i da ih sitno naseckam. Sada ovaj paradajz. Umesto ovog paradajza, naravno može da se koristi i onaj iz konzerve, onaj pelat, već oljušteni, i samim tim sebi skratite ovaj posao. Ako se odlučite za ovaj sveži paradajz, evo kako ćete najlakše da ga oljuštite. Paradajz i dole mu ovako na blago jedan samo krstić zasečete po koži. Ovde imam hladnu vodu, ja uglavnom držim flašu hladne vode u frižideru za piće, tako da imam hladnu vodu, a ovde ću sipati ovako vrelu vodu, tako. I onda paradajz na 30 sekundi, pola minuta, samo kratko ovako potopite i posle oko pola minuta prebacite ga u hladnu vodu. I tako onda ćete, evo ovako, vrlo lako moći da oljuštite paradajz. To ove starije domaćice koje i inače pripremaju i zimnicu veoma dobro znaju, ali ovaj će savjet dobro doći nekome ko ulazi u kuhinju sada. I malo sačekamo da se ulje zagreje. Kada se ulje dovoljno zagreje, onda stavljamo crni i beli luk. Evo ovako. I kada se luk lepo omekšao i
ovako staklasto prodnisto, onda dodajemo ove sredine od plavog patliđana. I sada naravno dodajemo paradajz, ovaj fini, ukusni, kako je lepe boje. Ovo će jelo imati lepu svežinu i ukus upravo zbog ovog paradajza. Tako da ćemo sad ovo isto tako malo da sve zajedno dinstamo. Otprilike oko 10 do 15 minuta. Međutim, pre nego što ovo poklopimo, dolijemo malo vodice i poklopimo. Ako ste gledali moje prethodne videe, možda ste primetili i zapamtili da postoji pravilo kada se kuva sa suvim začinima i kada se kuva sa svežim začinima, sirovim. A to se odnosi na ovo aromatično bilje. Tako da, kada se kuva sa ovim suvim, recimo bosiljak ili origano ili timijan i tako dalje, on se kuva, začini se stavljaju u toku kuvanja, a sveži, znači suvi se začini stavljaju u toku kuvanja, a sveži se stavljaju na kraju. Tako da sada dodajemo ovako jednu kašičicu ovog origana i otprilike jedan prstohvat ove paprike ljute, tik po sopstvenoj volji i nahođenju. Tako. I sada samo još jedan ovako okret ovog mog magičnog borenceta, bibera. Onda ću dodati ovako malo vode da se ne zalepi, da ovo ne izgori i ostavit ćemo 10 minuta da ovo ovako malo prokrčka. Evo možete vidjeti kako su oni lepi. I sada naravno imamo ovaj nadev. Evo ovako da malo približim, da se malo bolje vidi. Ovako lepo svuda rasporedite ovaj nadev. Tako. I onda naravno ovim prezlama ćete ovako preko i sada oni idu na 25 minuta do 30 minuta na 200 stepeni u rernu. Evo, gotovi su punjeni ovi patliđani i ja sad još samo da ovako sipam na tanjer. Vi, dragi koji ne postite, slobodno sipajte kačkavalj narendani preko, neki možete mozzarelu, trebalo bi da ide pecorino, on je mlad, fin, blag sir i malo preko da se i parmezana pospe i naravno svežeg bosiljka, vrh i evo, dragi moji, to su čuveni patliđani i sad još samo da probamo. Kako dobro mirišu sam. Verujte mi, ovo je jedan savršen prolećni obrok. Postan može da bude za vegetarijance i vegane. Uz ovo možete da napravite, skuvate neki krompir recimo, ili napravite krompir salatu ili svežu salatu, krompir malo zapečete sa ovim, imate jedan fenomenalan ručak. Eto, dragi moji, moj današnji recept, ovaj kalabrijski jedan specijalitet kućine povere, punjeni patliđan sa
paradajzom i lukom je spreman. Vidjeli ste da je vrlo brzo, verujte mi, jako je ukusno, zdravo je, lako se pravi i sve ide u prilog da probate i da napravite sebi ovako jedno fenomenalno jelo. Svi smo proteklih nedelja zajedno postili, a sutra nam, draga braća katolici, slave Uskrs i ovom prilikom želim da im čestitam i poželim sretan Uskrs. Dragi prijatelji, nek vam sutrašnji dan donese preporod, želim vam zdravlje, ljubavi i radosti i želim da praznik provedete sa svojim najdražima, sa vašim dragima i vašom porodicom i nadam se da će vam doneti mnogo novog i mnogo dobrih stvari u narednoj godini. Eto, to bi bilo sve za ovaj video. Ja vas sve puno volim, od srca vas sve pozdravljam, svakom dobro želim i ćao!